prije 10 godina možda. A sa kim si bio? Z djevojku. Majer. A za kuljicu? Mojke. To si mi kupio 16 godina. Imao si djevojku sa 16 godina. Išao si na more s njom. Za kunice. Mojke. Išao si sa devojkom na more. Da. Slušaj sad tu scenu. Zovem ja, pošto sam maloletan i sad zovem da proverim da li će me pustiti preko granice. Ja zovem za crnogorsku granicu. I ja sad kažem, treba da idem na more on toliko i toliko godina. I ide sa devojkom. Koliko ti devojka je bila godina? Starije bila 2 godine. I slušao, idem... 18? Idem sa devojkom. Kako se zvala? A neću da govorim. A reci mi! A neću da govorim koja. A šta ću da govorim koja? Neću da govorim. Ne, molim te, reci mi. A šta ti znači? A molim te. A šta ti znači? A molim te, kažem. A šta ti znači? Hoću da znam. Neću reći ti posle. A meni je to bitno. Dobro, reći ti posle. Dobro. I ja rekao, sad ja gledam se taj pandur na granici. Sad ja mu pričam, kažem. I rekao, treba devojka, idemo more. Rekao, sad ne znam, pošto nemam nikog, znaš, ko je stariji pored mene. Rekao, jel da imam neku punu moć da imam da mora vodi na more, kažem. A joj, ja da djevojim kada te vodi na more. Znaš koliko sam se mi kući smeja. Znaš, ono, možda treba punu moć nekada da mi napišu moje, otkud znam. I ono da kaže da će da vodi računa o tebi. Da, bre, mislim, nije trebalo ništa. A to bio neki Crnogorac? Da, pa nazvao ja granicu crnogorsku. Da proverim, otkud znam da me ne vrate nazad, ne da se klacam tamo. Deki, išao si na more sa devojkom. Nisam mu nikad imao devojku. Bila je lepa, sad se sedio. Bila je mlada, nosila je minić. A ja nikad nisam sa dečkom otišao na more. Majke mi nikad. A dobro što sad ja treba da se obesim, da vratim se nazad 10 godina da ne odem na more. Okej. Okay. Evo nisam otišao na more. Okay. I posle što nisam zdravio ti drugog na more. Stvarno? Sa 2 devojke si išao na more? Tad sam išao, drugi put sam išao u Grčku. I posle sa mnom? Pa da. A dobro, to sam bila duže vezana. Ok, malo nisam nikad bio na moru, sve to more. Wow, jebote, kod da sam... ali ja sam zaboravila da si ti ikada imao pre mene bilo kakvu devojku. Nisam imao devojku, ja sam zaboravio dok jučer nisi pričala da ovakvog momka nikad u životu nisi imala. Bože, neko ona meni rekla da nikad momka nije ni imala. Aha. Bože, ti pomozi, dragi, šta se ovo neko dešava, možda sam nešto permutovao. Ok, deki, ti ću ja sa momkom na moru. Ej, ti ću ja s devojkom na moru. Kojom? Stop. Stop. Zato što ja volim više nego ti meni. Ali ja sam mislila da sam ja posebna. Pa ja svi ćemo zato s lepo stranu zemlji, što sam na ovo domaće mjesto. Šta? Zato ćemo ići negdje preko. Gde nikad nisam bio, ide mi se da jašam slona. More u Grčku. Kad ješ na more u Budvu. U Crnom moru to se ne računa, to nije more. Ti imao devojku, ti kao išao s nekom devojkom. Ja kao, znam, jesi majke ti. Međutim, te sprdam budalo jedna. Ne, sprdaš me, nego to šta si ti, to s tebi ne računa. Izvini, sve dok ne odeš sa mnom na more, to ti nije more. To sve što si radio, to pre mene, to ti moš mačku rep da okačiš, to ništa nije ozbiljno. Tu se mački kaša. Ne, samo da ti kažem, jer ja sam posebna i samo će ti biti sve posebno. To što si ti, to ćeš ti sve da zaboraviš kad budiš sa mnom na more. To sve si zaboravio, jel tako? Šta? Da si bio na moru uopšte s bilo kim pre mene. Ko je bio na moru? Ne, kako si mi iznervirao sad? Ko je bio na moru? Majke mi moja, ja sam se iznervirao, ne mogu da... Ko je bio na moru, budalo? Ne želim da pričam, da ješ po meni temu. Okej, hvala. Ču mi će zološki vrt? Nikad ne živjet. Da, pusti bre, budalo, cijeli dan me ganja, nema s kim da se raspravi. Odi gudar ključe kod je...
Dobro, aj šta si umrla sad u pičku mater? Šta sam umrla, viš da jedem. Aha, jedeš? Da. Kad trebaš da pereš sad cari?